Nemanja, registruje to što grešiš. Član 106 kaže da govornik može da govori samo o tački dnevnog reda o kojoj se vodi pretres. Znate, ako znamo koji je zakon danas u pitanju, ne znam, gospodine predsedavajući, kako je ovo veze imalo sa tim. I druga stvar, pre svega sam se javio, malo mi je, prosto mi je neprijatno kad Veroljub Arsić i ovi iz Srpske napredne stranke ovako brutalno napadaju svoje koalicijne partnere. Pazite, evo, krivo mi je zbog vas, gospodine Marinkoviću, i zbog ove gospode iz Socijalističke partije Srbije, pa ovih što su prešli iz Demokratske stranke, to su valjda upravo ti iza kojih ostaje pustoš. Ja ne znam kako ti ljudi mirno sede i slušaju da su opustošili Srbiju, da je njihov učinak jednak atomskoj bombi ili kako već reče gospodin Arsić. Znate, već jedan puta treba to vrzino kola se razreši. Ako su toliko loši, pa šta ćete s njima u vlast? Vi ste njihovu vlast uzeli i kad ste mogli sami da formirate vladu, dok ste imali toliko poverenje građana, naravno to poverenje se osipa, sada je manje, pa ste sad možda i prinuđeni da ih uzmete, ali vas to ne abolira. Dakle, ako vodimo računa o dostojanstvu Skupštine, a to je član 107, onda treba reći istinu, treba reći stvari onakve kakve jesu. Ovde sede neki ljudi koji su bili i u ovom režimu, i u prethodnom, i u nekom režimu pre toga, i nemojte zaista svoje koalicijone partnere na taj način da omalovažavate. Zamislite kad nama bude neprijatno koliko je to što. Hvala kolega Šaroviću. Smatram da nisam povredio Poslovnik. Gospodin Arsić uvek i svaki svoj govor zasniva na i povezuje sa ekonomijom i svaku temu vezuje za ekonomiju, što je na kraju krajeva i dobro. Nisam video da je naravno promašio temu. Da li želite da se Narodna skupština izjasni u danu za glasanje?